Sajam preduzetništva organizuju Srpska asocijacija menadžera DNA Communications i Američka agencija za međunarodni razvoj USAID u okviru projekta Šansa za novi početak. Program je dobio podršku Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, Privredne komore Srbije, kao i brojnih lokalnih partnera, među kojima i Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj Gradske uprave Subotica. Dejan Ranđić, direktor Beogradske agencije DNA Communications, o svrsi i ciljevima projekta. Svrha projekta Šansa za novi početak je da ukažemo ljudima da u preduzetništvu postoji mogućnost za zaposlenje njih samih u budućem periodu, kao i članova njihovih porodica, i mi kroz projekat im dajemo konkretne predloge šta su to mogući poslovi koji oni i članovi njihovih porodica mogu da se bave u njihovom periodu, u narednom periodu, i takođe dajemo im osnovnu edukaciju, šta je to što oni trebaju da urade, na šta trebaju da obrate pažnju, šta je to što treba da postignu od svojih ličnih kapaciteta da bi došli u situaciju da otvore te firme. O subotičkim iskustvima u privatnom preduzetništvu Ljuben Hristov, pomoćnik gradonačelnika za lokalni ekonomski razvoj. Mi imamo konstantno smanjenje broja nezaposlenih u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. To je, eto, ujedno i odmah kažem da je jedan od partnera na ovom zadatku iz lokala, biće Nacionalna služba za zapošljavanje, s kojima imamo jako dobru saradnju i mi smo posle dužeg vremenskog perioda sišli ispod 10.000 nezaposlenih, odnosno 8.849 tačno za novembar, i da je činjenica takva da su se zaista oni zaposlili jeste iz naše poreske uprave, koja je na lokalu, informacija da je povećan prihod od poreza na zarade. Što znači da je to zaista i zaposleno, jer ajde, ta evidencija može se uzeti da li je potpuno tačna ili nije tačna, ali je povećan broj zaposlenosti. S druge strane, mi smo za ovaj projekat pozvali i ostale partnere, tu će uzeti učešće i Nacionalna regionalna razvojna agencija, tu će uzeti učešće Udruženje preduzetnika, pošto su oni direktno izinteresuju najviše, Nacionalna služba za zapošljavanje sam već spomenuo, i vidite, ja u zadnje dve godine jako puno forsiram i jako puno radim na tome da se škole i školstvo uključi u preduzetništvo, jer to su ti mladi ljudi koji sada počinju sa tom maštom i onda često puta znaju od nas koji smo duže vremena i u privredi i u tim sektorima, koji često puta znaju da uljuljkuju, da nama skrenu pažnju i da nam daju inicijative. A to smo do sada mogli da vidimo na prethodnim sajmovima koji su bili privredni sajmovima i prošle i ove godine, gde su ove godine 5 škole uzele aktivno učešće, a svi smo bili prijatno iznenađeni sa njihovom kreativnošću koju su tamo pokazali.